Barbara, kakvi ste odnosima ti i Darko? No nikakvim, nemamo mi uopšte potrebe da budemo bilo kakvim odnosima. Ne vezuje nas ništa, zašto bi ja sad morala da imam bilo kakav vidi kontakta i odnos s njim. Mislim, ako sam ja, ja generalno nisam neko ko će sad kao da bude prijatelj sa bivšima ili bilo šta, super, ti se usreću, ti želim što dalje od mene i to je to. Dora, da li ti je ta veza barem pomogla medijski u poslu? Jeste, pomogla mi je medijski u poslu. Okej.